I pozdravima i dobrošli u novi video. Danas imamo zanimljive vesti. Neke malo tužne, nostalgične, a neke vrlo zanimljive. Tako da, prva vest danas nam dolazi od Microsofta. Sponzor današnjeg videa je Surfshark, VPN servis koji ima odličnu ponudu za vas. 83% popusta na pretplatu i čak 3 meseca besplatno. Surfshark je već poznat VPN servis iza koga su stali najveći svetski YouTube kanali, kao što su Mr. Mobile, Mr. Who's the Boss, Pocket Now i drugi. VPN vam omogućava da sakrijete vašu lokaciju, a to vam donosi brojne mogućnosti. Sigurno ste se susreli sa problemom da neki video servis nije dostupan ili da Netflix nema ono što ste vi tražili. Preko VPN-a za par sekundi promenite državu i možete gledati apsolutno sve. Privatnost je također jako bitna, a tu je VPN nezamenljiv. Surfujte internetom slobodno u Surfshark za samo 2,21 dolar mesečno uz kupon kod BALKANTECH ako se odlučite na godišnji plan uz koji dobijate i 3 meseca besplatno. Jeftiniji od konkurencije, nudi više mogućnosti, prošao je provere i ima odlične recenzije. Microsoft Paint, koji ja bukvalno inače koristim svaki dan, verovali ili ne, i dalje koristim Paint. Da li koristite Paint? Pišite dole, naravno mislim na onaj običan, stari, pravi Paint. I dalje neke stvari tu znam tako na pamet, bukvalno onako, kad pritisnem, kad mi legnu prsti na tastaturu i na miša, to sve ide automatski da ne razmišljam. Tako da i dalje neke stvari tu radim, a pogotovo neke brzinske stvari. Jer vi dok uđete u Photoshop, dok se on otvori, ovamo sam već završio. Tako da, da, ja i dalje koristim Paint i ponosim se time. E pa, nažalost, Microsoft hoće da skloni Paint, odnosno da skloni ovaj stari Paint i da ga stavi u Microsoft Store. Dobro je što, eto, bit će i dalje Paint, ono, moći ćete da ga skinete, međutim, neće više vrlo verovatno biti deo Windowsa, tako da kada budete radili neki naredni update Windowsa, čisto da znate da ga neće biti kao deo operativnog sistema. Ono što je tu zanimljivo, od 2017. Microsoft najavio da će praktično ubiti Microsoft Paint i to sada manje više rade. Ne ubijaju ga 100%, a i kada su rekli da ubijaju Paint, mislili su na to da neće više razvijati update. Mislim, ne znam šta su toliko update-ovali sa 32 godine, pa sad kao velika promjena, ali neće biti, jel te, nikakvih update-a, to vam je što vam je. Mada, kažem vam, iskreno od 95. od Windows 95 pa do sada ne vidim da je bio neki update. Tako da, Microsoft Paint odlazi u istoriju što se tiče dolaženja uz Windows, bit će na storu, pa ko voli neki izvoli. Idemo dalje. Jedan zanimljiv članak vezano je naravno za tech, a to je da Jeff Bezos i Elon Musk su na vrhu Forbesa, ako gledamo listu milijardera. Vrlo je zanimljivo da svi oni bogati pre ove, jel te, krize su sada još bogatiji, tako da mislite o tome. Da ne ulazimo u te neke teorije i činjenice i tako dalje. Svakako oni koji su vezani za tech su daleko, daleko bogatiji sada nego što su bili ranije. Ova kriza je pokazala da svakome treba računar, da svakome treba, ne znam, telefon, da mnogo ljudi može da radi od kuće, samim tim, pošto možda radite od kuće, treba vam PC, treba vam tablet i tako dalje, tako da sve to je skočilo, naručivanje online, što je vezano, jel te, za Jeff Bezosov Amazon, dakle sve to je skočilo nenormalno, za Elona Muska da ne pričam, tako da sve te neke tech stvari koje su bili i na Wall Streetu i po berzama i tako dalje, su svakako skočile. Neverovatne su ovde brojke, mislim, jako je teško ovo zamisliti. Dakle, ako računamo 5. mart 2021. Jeff Bezos vredi 177 milijardi dolara, ali ako kažemo danas, znači ovo je prvi taj podatak je za 5. mart, a ovaj novi podatak je od pre praktično dva dana, 31. marta je skočio negde na 189 milijardi, znači, show. Tako da raste nenormalno. I ti ljudi jednostavno izgleda kao da neće ništa da gube. Tako da, bez obzira na krizu, oni su prošli dobro. Mislim, ako gledamo celu ovu krizu, zna se šta je stradalo. Stradalo je malo preduzetništvo i tako dalje. Ovi veliki su samo postali bogatiji, nažalost, ali tako je. E sad, cela ta kriza je naravno uslovila i nestanak čipova, to jest nedovoljno veliku proizvodnju čipova, jer je jednostavno potražnja velika. Ljudi proizvode čipove, ali
previše ljudi žele da kupi, nema dovoljno za sve i onda naravno skaču cene, nestašica je i tako dalje. Međutim, potencijalno novi problem, nažalost negativna vest, ali postoji šansa da bukvalno mali čipovi koji su praktično driveri displeja i koji koštaju otprilike $1 ponestaju ih. Da, bukvalno postoji problem da će nestati bukvalno količina čipova ta koja je potrebna, a fora sa tim čipovima je da praktično mora u svaki displej da se stave. Tako da, jer su čipovi za sam displej. Tako da ovo može da dovede do nestašice mnogih drugih stvari. Znači, vezano i za telefone, i za monitore potencijalno, itd., itd. Tako da, ovaj čip može da pravi ozbiljne probleme u snabdevanju raznim komponentama. Znači, kažem, ne samo ono do sada smo navikli, nema procesora za PC, ne znam, nema procesora za PlayStatione, pa ima manje PlayStationa, tipa nema grafičkih kartice itd. Bukvalno ovo može da utiče na proizvodnju telefona. Ono što smo već, o čemu smo već pričali pre nekoliko nedelja, to da je Samsung odustao od Note serije ove godine jer nema čipova. Tako da samim tim ovo je opet još gora stvar. Tako da nabavite vaše telefone na vreme. E sada idemo jedna jako smešna situacija. Pričali smo, mislim, prethodne nedelje ili pre dve nedelje o ovim novim Intel reklamicama gde ismevaju i Apple, to jest praktično direktno ismevaju Apple, odnosno pokušavaju, nije to slavno prošlo, ispali su vrlo smešni, ali uspeli su da ispadnu još smešniji. Dakle, apsolutno neverovatno. Znači, oni su napravili reklame gde ismevaju, ne znam, Apple proizvode koji nešto nemaju, kao imaju neki nedostatak koji neka Intel mašina ima. I sad napravili su reklamu gde treba da ismevaju praktično Apple računare i da hvale, jel te, Intel PC-e, odnosno one računare koji imaju Intel procesore, pogotovo u novu generaciju. Ali ironično je da su u toj reklami koristili MacBook Pro. I sad, ok, postoje MacBook Pro računare sa Intel procesorima, međutim, oni reklamiraju 11. seriju Intel procesora koja neće biti dostupna u MacBook Pro, tako da još jedna smešna glupost. Ne znam šta je ovo, da li su oni bukvalno uzeli neke fotografije, neku marketing ekipu i ovaj neki lik tamo, Đole, daj neki laptop, evo, brate, stiže, jo, Đole, da laptop, može ovaj, može, lep je, brate, tamo. Slika tamo neki dule i eto, napraviše ljudi haos. To je neka situacija kako vidim da može da dođe do ovoga, jer oni vam kažu imate taj zadatak, slikajte računar mi i napravite nam ono slike. I vidim kako to možda se desi. Ali da to prođe posle Intelove provere, da niko ne vidi da je to MacBook, da je to nevjerovatno. Znači, ono, bukvalno kad su izbacili na Twitter, ne znam da li je prošlo 5 minuta da je neko već komentarisao i smevao to. Znači, potpuno mi nevjerovatno da to prođe sve provere i da izađe online. Tako da, eto jedna smešna situacija sa Intelom i sa marketingom koji mora malo bolje da se proverava. Tako, drugari, eto, to je bilo to što se tiče ovog malog update-a situacije. Vrlo brzo na kanalu stigao nam je novi Xiaomi, tako da bit će test, očekujte to za vikend. I to vam je to. Ako vam se dopada klip, ostavite like, vidimo se naravno u sledećem klipu.